Dobro večer, gledate Prvu temu. Veliki gradovi i velike zemlje izgrađene su na velikim snovima, čija je veličina deo ljudi zastrašivala. Zahvaljujući projektu Beograd na vodi, zaposlićemo desetine hiljada ljudi, obezbediti rast građevine i tercijarnog sektora i to će biti najlepši deo grada i Srbije i time ćemo svi da se ponosimo. Ovo su reči koje je tada premijer Srbije Aleksandar Vučić izgovorio 26. aprila 2015. godine, kada je potpisan ugovor za izgradnju Beograda na vodi. Tada je taj projekat podržavalo 27% građana Srbije, danas ga podržava 79% njih. Da li je slična situacija sa litijumom? Da li smo mi Srbi zaista šampioni propuštenih prilika i od čega zavisi to da li ćemo ovu šansu ipak iskoristiti. Danas je u Beogradu potpisan memorandum Evropske unije i Srbije o strateškim sirovinama i to je jedna od tema o kojoj mi večeras razgovaramo sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Predsjedniče, dobro večer. Dobro večer vama i svim vašim gledalcima. Hvala vam što govorite za naš program. Možete misliti da je ovo neka greška kad sam na početku citirala vaše reči iz 2016. godine, ali o tome ćemo malo... Ne, obradovao sam se. I hvala što ste to uradili. 2015. To je bio 26. april. Bila sam na tom događaju, izveštavala za dnevnik RTS. To kad je kiša padala, jeste, kad smo sa labarom stavljali u kapsulu? Ne, to je bilo kad je bio kamen temeljac, kad je potpisivan ugovor. To je bilo prethodno. Ovo je bilo u septembru, ovo je bilo u aprilu. Pa dobro, ja sam se danas podsjetila, pa zato znam, ali o tome ćemo samo malo kasnije. Na početku hoću da vas pitam, danas je ubijen, likvidiran ovaj ubica koji je ubio pre nekoliko dana policajca Nikolu Krsmanovića u okolini Loznice. Šta možete o tome još da nam kažete? Pre svega želim da još jedan put izrazim saučešće porodici Nikole Krsmanovića. Užasna tragedija. Naši organi su radili svoj posao. Bezbednostna informativna agencija je, načelnik bio u Loznici, je obavestio načelnika policije o kretanju lica sumnjičenog za terorizam i za ubistvo policajca. SAJ je reagovao u skladu sa zakonom i ovlašćenjima koje imaju i to je to. Ono što je važno to je da će istraga tek pokazati sve motive, jer ima mnogo čudnih stvari u celoj priči, ali ja za razliku od nekih drugih u regionu ne trčim pred rudu i ne donosim zaključke na osnovu priča i teorija zavere, a mnogo bi ih imao u ovom slučaju. Nije fair i besmisleno je nekog drugog i nekog više okrivljavati bez dovoljno pokazatelja i stvarnih materijalnih dokaza. Ono što se zna, to je da su uhapšen jedan bračni par koji je pretpostavljam pomagao i ovaj čovek koji je vozio ubicu, taj bračni par srpske nacionalnosti, tako je rekao ministar unutrašnjih poslova, i da će Srbija od Nemačke tražiti izručenje brata ubice. I imamo još jedno lice srpske nacionalnosti iz jedne druge države u regionu koje je pomagalo i sve je vrlo čudno. Kao i nemačka boravišna dozvola koja je lažna, koja je trebala da nas navede na pomisao da ona ide u Nemačku, u stvari uopšte nije bio plan da ide u Nemačku i mnogo stvari je tu pod znakom pitanja, ali nadležni organi neka se time bave. Ono što je bilo interesantno, to je da je pre ove likvidacije koja se dogodila danas, da savjetnik kosovskog ministra odbrane oglasio se u vezi sa tim slučajem na Twitteru i mislim da imamo i taj citat, pa pustite, ali evo i prevod. Dakle, ovako je on rekao: Kosovo, Srbije 1-1, brini se. Fatonu će se na Kosovo vratiti bez ogrebotine na nozi. Tada ću krenuti u trku da uslovljamo izručenje Radovića Kosovu, izručenje Fatona Srbiji. Ovo je moja prognoza bez klađenja. Kako se ovo razume kada dođe sa jedne... Izgubio pare na kladionici. Zvanične adrese. On je čovjek savjetnik, bio je kandidat za gradonačelnika Lipljana, čini mi se. Ne mogu previše da govorim. Ne znam da li znate ovo lice koje je likvidirano. To lice je bilo vrlo podložno uticajima različitih agencija iz prostog razloga što je ono malo poznato kako stvari stoje. On je najverovatnije likvidirao jednog ruskog vojnika 2000. godine.
Vrlo je čudna ta priča o bekstvu i postavljanju postova, ako se to tako kaže, vi to znate svakako bolje nego ja, u kojima se kritikuje neko od predstavnika vlasti iz Prištine. Vrlo čudno, nepotrebno. Ko bi to uradio da je racionalan, osim ako nešto drugo nije trebalo da bude prikriveno, sakriveno, ali da dalje ne ulazimo, to vi od mene tražite da vam iznosim sve više detalja, što bar nekoliko detalja ću izbeći da vam kažem. Samo mislim da je u interesu javnosti da znaju te neke informacije najosnovnije. Ono što sam mogao da kažem, već sam rekao. Ili reč o terorističkom napadu ministra unutrašnjih poslova, čini mi se tako to kvalifikovao. Pa mislim da oni vode računa o tome kako će određeno delo da kvalifikuju. Nije on bio neko ko je tražio spas, znate, neko ko beži iz zatvora, pa zamislite ide u Nemačku. Pa nemojte te priče prazne, to je bez veze priča. Tako da rade ljudi na tome, pa ćemo da vidimo. Naravno, pričat ćemo kasnije o tome šta je se sve dešavalo u Londonu prethodna dva dana, ali odmah iz Londona vi ste došli ovde u Beograd, sačekali ste nemačkog kancelara Olafa Šolca. Danas je potpisan taj memorandum sa Srbije i Evropske unije, ali evo, kao što sam ja na početku citirala, podsjetilo me to zbog toga što ste rekli danas u obraćanju da je Beograd na vodi podržavalo 27% građana u vreme kada je počeo da se gradi taj projekat, a da sada ih podržava 79% njih. Znači, mislim da nisu potrebna ni istraživanja da bismo to znali i videli svojim očima. Kako to izgleda i šta ljudi o tome misle? To istraživanje bilo još od pre 6 meseci. Nemojte me danas držati za reč. Može da bude čak i povoljnije, ali to je plus minus 1%. Ali ovo hoću da vas pitam. Evo te 2015. godine, kada je počinjao projekat Beograd na vodi, vi ste tada znali da je tako mali broj ljudi za taj projekat, da tako mali broj ljudi podržava taj projekat. Jeste li imali dilemu da ulazite u to s obzirom na to da ga podržava tako mali broj ljudi, a da vas podsjetim, a vi to bolje od mene znate, samo manje od godinu pre toga vi ste ušli u fiskalnu konsolidaciju i to je bio najnepopularniji možda vaš potez. Ako mi sada dozvolite, ja bih u skladu sa ovim što se danas događalo i u skladu sa onim što će se događati, daću vam i neke vesti. Te ću govoriti o primanjima penzionera i onome za šta se pripremamo, sa čim da izađemo za mesec ili dva, te će penzioneri saznati na koliko povećanje mogu da računaju u sledećoj godini. Možda ne sasvim tačno, ali najmanje na koliko. Ali hoću da ljudima objasnim kako to sve funkcioniše. Ja sam spreman i naredne 3 godine su za mene lično strašno važne. Želim da ostavimo veliki trag. To će biti 15 godina da sam na vlasti u Srbiji za 3 godine. 2 puta biran za predsednika Republike na po 5 godina. Bio sam potpredsednik vlade, prvi potpredsednik vlade, bio sam predsednik vlade. Nikada niko, bar u skorijem narednom periodu, neće uspeti da 2 puta pobedi tako ubedljivo u prvom izbornom krugu na predsedničkim izborima. I to smo uspevali zahvaljujući velikom radu, zahvaljujući snažnoj političkoj stranci koja je uvek bila uz mene, ali i zahvaljujući tome što su ljudi znali da radimo ne lake stvari, da radimo stvari koje nisu uvek popularne. Znate li koliko ljudi je bilo za mere fiskalne konsolidacije? Mislim 0% otprilike. Niko. Gotovo bukvalno niko. Da. A što bi ljudi morali da znaju šta je fiskalna konsolidacija i da prvo mora da nam bude lošije da bi nam bilo mnogo bolje? Ali ja sam znao da govorim istinu. Ja sam znao da ne obmanjujem narod. 3 godine vi nemate gotovo nikakvu stopu rasta kada smanjite plate i penzije, jer nema potrošnje uvećane. U vreme mera fiskalne konsolidacije ne možete da imate ni podstrek za dovođenje investitora. Ništa. Kad smo izvukli zemlju iz te fiskalnog problema, iz problema našeg visokog javnog duga, onda je moglo sve da krene na bolje. I krenulo je. Kada donosite takve odluke, lako je meni da svaki dan sedim i samo da ne radimo ništa, da se prepirem sa opozicijom. Nisu naročito uspešni, nisu čak ni posebno talentovani. Ne bi mi to bio problem. Ali prolete 2, 3, 4, 5 godina. Onda se pogledate u ogledalo i kažete, a šta sam ja to uradio? Onda ljudi pogledaju iza sebe.
super, osim što se prepirao sa ovima, a šta je ostavio iza sebe? Šta je uradio? Šta smo mi tu u Srbiji dobili? Koje pruge? Koje puteve? Kolike su nam plate i penzije? Kakav nam je kurs dinara? Da li je čvrst ili nije? Da li je stabilan ili nije? Imamo li mi danas kao porodica više ili manje? Imate li vi kao porodica više ili manje? Mogu li vaša deca da planiraju nešto? Mogu li roditelji nečiji da planiraju nešto? Jer tako se donosi odluka u Americi i u mnogim drugim zemljama za koga ćete da glasate i koga ćete da birate. Ja bih voleo sad vam prvi put kažem da već 2027. mogu da se bavim nečim drugim i voleo bih da ostavim iza sebe nasleđe promenjene svesti velikog broja nas, počinjem od sebe, mnogo toga učinjenog i da time mogu da se ponosim. Da li će to biti... Se ne bavite politikom? Pa, kako bih to rekao? Ne mogu kažem da se ne bavim politikom, ali voleo bih da budem skrajnut, da budem u senci. Da li će to biti ili ne, ne bih da nagađam u ovom trenutku da mi neko ne bi rekao zašto se ne znam šta promenilo. Neću da garantujem jer se nisam konsultovao ni sa ljudima iz političke partije koje pripadam. Ali da li bih to volao, sad vam otvoreno kažem da. A zašto? Ali to bi značilo, pa zato što ja i kod sebe osjećam da moram sad svu snagu u naredne 3 godine, sve što imam energije u sebi da usmerim za napredak i rast Srbije. Ja nemam potrebe vam govorim večera. Svi izbori su završeni. Neće izbora biti još 3 godine. Nikakvih izbora neće biti još 3 godine. Sem onih po lokalnim samoupravama gde je to neophodno. Dakle, ne znam, Negotin... Pa dobro, da, neće biti ovih takav... Ma nema nikakvih više izbora ovde, velikih ništa. Nema predsjedničkih, nema parlamentarnih, nema ništa do 2027. Dakle, nemam potrebe da vam sve ovo govorim. Ja mislim da je moj životni cilj je sada da pokušam da u naredne 3 godine promenimo sve. Do kraja avgusta želim da postavimo sve. Da vidimo koliko je realno da idemo na povećanje plata i penzija, ne političkim odlukama, ne time što se nekome sviđa ili ne, već ono što možemo da podnesemo, čime nećemo da ubijemo poslodavce u Srbiji, čime ćemo i dalje da privlačimo investitore, ali da to bude jedan stabilan napredak i stabilno povećanje životnog standarda ljudi. Nama je inflacija sada na 3,8%. Izvesno je neće prelaziti 4%, možda bude 4,4,1 u jednom mesecu i opet će da se vraća. Nama je juli mesec bio nešto lošiji zbog povećanja cene nafte i ne znam šta je još bilo, cene putarina i tako dalje. U avgustu mesecu verujem da će nafta ići, već danas je nafta -3, benzin -3, dizel i verujem da će ići i dalje u rikverc, nadam se. Dakle, i to će dodatno da smanjuje inflaciju. Dakle, na tu inflaciju povećanje plata mora da bude svakako značajno veće od nivoa inflacije. Zbog zaostajanja u prethodnih 300 godina to mora da ide mnogo brže. Posebno penzije moraju da idu više. I govorit ću o tome, zato ću saopštiti penzionerima šta je to što najmanje očekujem. Ali te penzije ne smeju da kasne dan, kao što nisu nikada kasnile, plate ne smeju da kasne, ništa od ispunjavanja naših obaveza ne smeju kasne. Šta je naš cilj? Šta je moja želja? Vi ne možete da pohvatate više šta sve radimo na koliko nivoa različitih da bismo obezbedili Expo 2027. Kad kažem Expo 2027, to su plate 1400 evra, to su penzije 650 evra, to je opšti napredak Srbije na svakom mestu po svakom pitanju. Meni je danas kancelar Scholz rekao, mrak je bio kada sam došao. Ali to malo što sam mogao da vidim, i kroz prozor u hotelu, i što sam mogao kroz automobil, kroz staklo automobila da vidim, mogao sam da vidim ogroman napredak i da su svuda dizalice. I to ste mogli čak i da čujete u delu našeg razgovora. Dakle, kada vidite da neko tako brzo napreduje, Srbije, ne zaboravite, to niko ni ne komentariše, bila prva po stopi rasta u prvom kvartalu ove godine. Mi vjerujemo da u Evropi celoj, a mi smo deo Eurostata, nema prevare. Dakle, do kraja godine verujem da ćemo zadržati poziciju prvih 5 i da ćemo imati preko 400 rasta. To nam omogućava i daje priliku da povećavamo plate i penzije ne uvek u onoj meri u kojoj bi ljudi želeli, ali da to bude uvek značajno više nego što je stopa inflacije.
da ljudi osete boljitak, dalji napredak i da znaju da će stalno da osjećaju boljitak ako budu radili vredno i ako mi budemo radili vredno. Sada se vratim na ovo danas. Ja sam retko zadovoljen, gotovo nikada. Ja znam da narodu našem ništa ovo ne znači. Ljudi čak kažu, prodali ste se Nemcima, prodali ste se Evropljanima, rudarska kolonija, bla, bla, truć. Svi gluposti sam se tih naslušao. Od svih onih koji su za nezavisno Kosovo, za rezoluciju o Srebrenici, za sve drugo, odjednom su oni zabrinuti za naš integritet i sve drugo. Danas je bio veliki dan za nas. Veliki i važan dan. Beograd na vodi je bilo jedno od obećanja. Bio je, ako hoćete, i za mene kao beogradsko dete, iako sam uvijek naglašavao da ne mislim da je to važnije nego biti dete iz Niša, Pirota, Surdulice, Subotice, Novog Sada ili bilo kojeg drugog mesta. Važan u ekonomskom smislu, važan za privlačenje ljudi. Sve više turista dolazi, sve više investitora dolazi i kada to vidi. Ali ovo je dubinski mnogo, mnogo još značajniji projekat. Ovo suštinski i dubinski menja Srbiju. To nije pitanje rude. To je pitanje promene naše svesti. To je pitanje da mi izgubimo taj, da nam nestane taj gubitnički mentalitet u kojem mi moramo uvek da kaskamo, samo da se žalimo i da nam nikad ništa nije dobro, već da budemo uvek u vrhu, da budemo deo pobedničkih timova, da razmišljamo o kvantnim skokovima, o velikim brojevima, da sanjamo velike snove. Ovo nije pitanje 600, 700 pa 1000 ljudi koji će da imaju najnižu platu od 1000 evra u, ne znam, Rio Tintu u Loznici. Što je strašno veliko za Loznicu. Čudesno veliko za Loznicu. Neću pričati o porezima, o doprinosima, o svemu drugom, o transfernim prihodima Loznice. Što neće, bukvalno neće znati na šta potroše pare. O čitavom Jadru, Rađevini, ako hoćete, i Krupnju, i Malom Zvorniku, pa i Azbukovici, pa i Šapcu i tako dalje. Dakle, sve to na jednu stranu. Ali će tu biti indirektno, a kasnije i direktno kroz sve ove druge fabrike zaposleni još 20.000 ljudi. Dakle, ovaj doprinos, ja sam doneo samo, znate da uvijek dođem sa mnogo fascikli. Večera sam doneo samo jednu. Danas sam o ovome govorio. Kažu naši protivnici, nema dokaza da će da bude ceo lanac. Pa nema. Da. Mi nismo ni počeli da kopamo bilo što. Nećemo još 4 godine. Za to vreme, znate li koliko je truda uloženo u ovo što ste vi danas videli? Znate li koliko je rada i truda naših ljudi uloženo? Kojima sam zahvalan. Iz mog kabineta, iz vlade Srbije i tako dalje. Znate koliko su radili ljudi na tome? Godinama. Godinama. Ja sam sam ovim povodom imao preko 40, 45 sastanaka. A mimo sastanaka što morate da radite 5 puta više da se pripremite za to. Možete mislite koliko su svi naši ljudi imali. Znate li šta znači dovesti Olu Kaleniusa u Srbiju? To je čovjek iz Južne Švedske koji je sad CEO Mercedes-Benza. Dakle, vi znate šta je ta slika za Srbiju znači. Evo, došao u kafić u Beogradu. Vi ste danas imali odvojen sastanak. Imao sam i odvojen sastanak, imao sam i ručak. Tamo 3 sata nam je ručak trajao sa svima njima. Dakle, samo je Šolc otišao za Nemačku. Ranije, da. Mi smo, ranije bio i Šefčović, i Ola Kalenius, i Rene Baso odijelu, dakle, iz KfW-a, iz Italijanske razvojne banke, CDP-a. Dakle, doveli ste Nemačku razvojnu banku, Evropsku banku za obnovu i razvoj, Italijansku razvojnu banku. Doveli ste Mercedes-Benz, koji želi da učestvuje u celom projektu i u celom value chainu. Danas čujete, Volkswagen pohvalio je Levanesa, ovog našeg Nemanju i njegovog oca koji su napravili ovo u Subotici i tako dalje, i pokazuju dalji interes za sve ovde. Dovedete nemačkog kancelara u sve to. Napravite nešto čime pokazujete da ste deo Evrope i sveta, ali onog naprednog dela, oni će vam reći, a ne, ne, njih ruda. Pa ne mogu da dobiju rudu. Rudu mogu da dobiju prema memorandumu i prema svemu drugom do nivoa od 13%. 87% mora da ostane u Srbiji. Jel razumete o čemu pričam? Da, o tome ste danas govorili. I to pred njima sam govorio, kao što znate. Rekli ste da u tom memorandumu, u tom dokumentu postoji potreba Nemačke za litijumom i naša potreba da to ostane u zemlji. Jedna memorandum, ovo je pismo namerama. Da.
jer sam ja to rekao. I Šolc je meni s pravom rekao, pa nije u redu da se zabranju. Ja kažem, nije u redu da se zabranju, nećemo zabranju. Naći ćemo druge mere kako ćemo da to sačuvamo u svojoj zemlji 87%. Ali on bio toliko fair. Čovjek je bio toliko fair. On je rekao, ja sam rekao u Čileu, jer je Čile vrlo blizak Nemačkoj inače, iz različitih razloga, ali vrlo blizak Nemačkoj. I on je u Čileu rekao jednu stvar izuzetnu, koju sam se ja držao. I to je prvo što sam mu pročitao kada smo jutros imali bilateralu u četiri oka i rekao sam mu zahvala na toj rečenici. On je rekao, tamo gde idemo nije nam cilj da uzmemo i da osiromašimo tu zemlju, nego je cilj da pravimo taj lanac u toj zemlji. Radeći i u... Šta je sad za nas važno? Za nas je prvi sledeća dva koraka su fabrika katodnih aktivnih materijala, dakle ti katoda i anoda, što je Kina drži 73% svetskih fabrika, 16% Japan, 9% Koreja i 2% Evropa. U Evropi su samo nemački, mi obično kažemo BASF, to je BASF, dakle iz Ludwigshafena, nedaleko od Mannheima, gigant evropske hemijske industrije i Umicorn. Koga od njih? Razgovarat ćemo sa svima. Na kraju nam je i čovjek iz Mercedes-Benza, dakle, Ola rekao, mi nemamo problemi sa Kinezima da radimo po tom pitanju. Kako god okrene, kada to dovedemo i dovedemo fabriku baterija stranu i još pomognemo, nadam se da možemo da pomognemo našim u Subotici oko LFP baterije. Jer LFP baterija vam je to, kako mi je Ola Kalenius danas objasnio, ne NCM, to vam je kao nekada što smo imali onaj Mercedes 200D. One što vam je stabilno, čvrsto, jako, dobro auto, dokaz da ste uspeli. I to je ono što je najpotrebnije, što će najviše se koristiti. Ako to uspemo, ovi momci su naši uspeli da naprave to u Subotici i mi smo spremni da pomognemo. Tu dolazi Caterpillar američki već, hoće da ulažu i mnogi drugi, i evropski fondovi su već nešto ulagali. Da vidimo ko je sve zainteresovan. Siguran sam da će im i druge nemačke kompanije, uključujući i Mercedes-Benz, otići da vide dokle su stigli, o čemu se sve radi. To ljudi menja sve. Ja ne znam da li vi razumete o kolikom novcu mi govorimo. O kolikom novcu? Pa mi govorimo, pa ja ću vam sad precizno pročitati. Ako dobijemo preradu, proizvodnju katoda i baterija, dakle, to je nama 4% vrednosti BDP-a realizovanog tokom 2023. godine. Mi time, to nisu normalni brojevi. Dakle, zamislite jednu Nemačku koja danas ima 0,1 ili 0,2 stopu rasta. A vama samo ovo doprinese sa 3,97. Samo to, plus sve drugo. Vi razumete kako... A automobili, ako bi se proizvodili, to rekli ste, bilo bi oko 16. Tako je. Mi već imamo Stellantis ovde. Ja sad mogu da vam kažem, sledeće nedelje počinje. Biće veliki događaj u narednih nekoliko dana u Kragujevcu. Mnogo sam srećen. A za dva meseca očekujemo da serijska proizvodnja krene. Prvo ide probna proizvodnja, pa ide serijska proizvodnja. Možete misliti kako će to da se odrazi na naš poslednji kvartal, koji inače što se BDP-a tiče najvažniji. Jer su vam druga polovina godine, vam i uvek što se BDP-a tiče važnija od prve polovine. Uvek više stvorite u drugom delu godine nego u prvom. Zašto i kako, da sad ne ulazim i ne objašnjam sve. Dakle, za poslednji kvartal možete da mislite kakav će skok da bude kad nam dođe električni automobil kojeg izvozimo, kojeg proizvodimo ovde u Srbiji. Dakle, to su ogromne stvari. To su ogromne stvari. A sad mi već počinjemo da razmišljamo mereći sve to, jer mi nikada ne želimo da ugrozimo i da donosimo političke mere o povećanju plata, penzije i svega drugog. Ne, nego u skladu sa našim ekonomskim razvojem. I zato smo uspeli da bez političkih mera, bez partijskih odluka, već onako kako vam ekonomija nalaže, uspeli smo da rastemo brže nego drugi, i uspeli smo da prestignemo. Ne zaboravite, Crna Gora imala 50% veću platu od nas pre samo 10 godina. 50% veću platu. Oni 490 evra, mi 330 evra. To vam je tačno 50%. Dakle, a danas, za koji evro smo mi ispred? E sad, kako to sa ljudima, kad im kažete to bi nam donelo još 4% na rast BDP-a, kako bi se onda to prelilo na njihov život? Zato što to bi značilo da imamo ogroman prostor za ubrzano povećavanje plata i penzije. Da sve uprostim. Da, pa da. A na stranu da govorim da bi to značilo tako brzi priključak posle vekova zaostajanja za zapadnoevropskim zemljama. Tako snažni, tako brzi priključari. Ja vam sad kažem,
ako mi proizvodimo katode i baterije u Srbiji, ne mora niko od ovih ljudi nama da dovodi nove proizvođače automobila. Ja ću. Sad vam kažem, kao predsednik Republike, garantujem vam da ću dovesti nove proizvođače automobila, samo da rešimo ovo. Zašto? Zbog PEM konvencije. Da bi ljudi znali šta je PEM konvencija. Mi danas, recimo, neće da dođe neko od proizvođača automobila koje je van Evropske unije. Dakle, hoćete dovedete Korejce, Japance, Kineze. Pa neće onda dođe zato što on mora da proizvede 55% delova u Srbiji da bi mogao bez carina da izvozi na tržište Evropske unije. A mi nemamo da 55% proizvedemo u Srbiji. Koliko god mi je radili taj assembly shop, welding, ne znam šta, možda dođemo do 30%. Sa baterijama imamo preko 55%. Nema više PEM konvencija. Pa dovešću ja. Ja vam garantujem da sam dovoljno sam sposoban, dovoljno mi je veliki ugled i u Narodnoj Republici Kini i u mnogim drugim zemljama pregovaram i sa Japancima i sa Korejcima i sa svima drugima. Ja vam kažem, dovešćem. Samo da rešimo ova pitanja. Pa kažu, još nemate garanciju. Pa nemamo. Tek smo krenuli. Posle dve godine došli smo do ovoga da smo sve ovo uspeli da skupimo jedan veliki tim, da pokažemo zajedničku nameru. I sad radimo na tome. Hoće li bez tih garancija uopšte to krenut, taj projekt? A kako može da krene? Biti? Bilo šta mora da krene pod jedan. Zaštita životne sredine. Rekao sam, videli ste da sam sve govorio, sve što govorim vama, govorio sam pre Šolcom i pre Šefčovićem. I Šefčović je bio fair, moram da priznam, veoma fair. Sve što smo dogovarali od početka, on je ponovio pre Šolcom i na zatvorenom sastanku. Nije bilo krijemo bilo šta. I sve je transparentno. Mi nemamo šta da krijemo od naroda. Mi ni jedan ugovor nismo potpisali, voleo bih da jesmo, da nismo izgubili dve godine besmisleno. Zbog toga što je neko smislio da mu je to dobra tema da dobija glasove, da ruši Vučića ili ne znam šta, pa rušio je Srbiju. I memorandum ima težinu date reči, otprilike. Naravno da ima težinu date reči, ali ne proizvodi dodatne obaveze. Da, naravno. Ne proizvodi druge obaveze. Ja sam njima i danas rekao, pred njima, mi smo ti koji donosimo odluku. Mi smo nezadovoljni nivom zaštite životne sredine, nema projekta. Ja sam garancija, kao i vlada Srbije i svi drugi, da ćemo da vodimo računa o narodu. Ja imam jedno pitanje. Ljudi misle, znate, ljudi misle, pošto su slušali razne ljude koji su pričali o tome, i političare i stručnjake, misle da je to samo u Srbiji trenutno. U čitavoj Evropi, da nigde ne postoje takvi... U čitavoj Evropi će da idu da rade, mi smo krivi što nismo bili ubedljivi. Sad, otprilike, sad znaju da se to dešava u Portugali. Kao što su čuli, u Francuskoj, Nemačkoj, Češkoj i svuda. Finska, Češka, Francuska, Nemačka. Finska, vrlo brzo Finska kreće. Dakle, nije to mnogo važno. Ja te vas pitam, evo, jedini smo na svetu. A što ne bismo to iskoristili? Evo, jedini smo na svetu. Ne postoji nigde na svetu. A bez toga ne može postoje električni automobili. Ja bih volio da mi jedini na svetu imamo litijum. Mi bismo bili svetska supersila. Ja samo ne razumem šta je smisao svega toga. Ne, to moraju svi da budu pre nas u nečemu. E, nemoj, molim te da budu svi pre nas. Taj gubitnički mentalitet, e, da prvo mi vidimo taj, e, pusti to da vidimo. Nismo ćoravi, nismo glupi. Mi ćemo da proveravamo to da vidimo. Ajde da vas pitam nešto. Ja, recimo, o Saši Jankoviću imam mnogo bolje mišljenje nego o mnogim drugim političkim protivnicima. Bio je vaš protiv kandidat. Jeste, i svašta je ono meni govorio. Teže stvari ono meni nego ja o njemu. Nisam ni ja njega mazio i pazio. Nije ni važno. To je politika i to je sve u redu. Ali, recimo, oko Beograda na vodi, sećam se tog preterivanja. Ej, u Beograd na vodi ne može da postoji zato što će Sava da se izliva svaki dan i zato što će sve garaže da budu poplavljene i ne znam nija šta sve. Čovjek je verovatno u to i verovao, jer mu je neko to govorio. Protiv tih teorija zavere, protiv svih tih laži, vi ne možete da se izborite. Kao i danas. Potrebno je vreme da to prođe, da ljudi vide kakve su to neistine. Dakle, danas ja verujem u ovo. Ja sam pred svima pitao što da mi niste dali neke pare. A to je zato što mnogi polaze od sebe. Znaju kako bi oni uzimali pare. Vidim ih ja, oni plaćaju, imaju tamo listu od 1000 njih kojima daju ogromne pare za gluposti. Evo da pomenem jednog drugog vašeg političkog protivnika. Dragan Đilas kaže da se lični interesi ljudi iz vlasti u Srbiji poklapaju sa interesima nekih velikih i moćnih zemalja poput Nemačke i da se vi rukovodite nekakvim ličnim interesima. Ajde da vam otkrijem sad tajnu. Nisam ja prodao za 717.000 evra imanje Rio Tintu, već njegov čovjek, da li je glavnog odbora, sekretar, nečega, nije ni važno, neki Blagojević. Nisam ja prodao imanje Rio Tintu.
već gospođa Đedović koja je bila prva na listi te partije za izbore u Loznici. Nisam ja to prodao, već kako kažu roditelji ovih Petkovića koji se danas bune protiv toga. Nikada dinar nisam dobio od njih. Pre bih se ubio nego što bih tražio i nego što bih uzeo. Hoću da vam objasnim zašto ti ljudi tako kažu. Otkriću vam zašto uvek polaze od sebe. Za njih je nemoguće da neko sanja snove drugačije od njih. Oni imaju svoje snove. I nemam ništa protiv tih snova. Nisam ni pomenuo, niti sam mislio da ikada kažem da vi niste postavili pitanje. Niti me interesuje. Moji snovi su nešto drugo. Moji snovi su šta će da ostane iza mene 2027. godine. Koliko god me neko mrzeo, šta god neko pričao. Svi ti se voze prugom Beograd-Novi Sad, vozit će se od Subotice do Preševa. Od Subotice do Dimitrovgrada, brzom prugom. A nismo znali šta je voz. Moje deca nisu znala šta je voz. A u njihovo vreme 0 kilometara pruge je izgrađeno. 0. Krompir. Verovali li ne? 0. 0 bolnice je izgrađeno. 0 bolnice je izgrađeno. Onda mi kažu, mi koji smo izgradili desetine i stotine zdravstvenih objekata i kliničke centre, i gradili i gradim, i u Beogradu i Nišu izgradili najmodernije i najnovije. A sada vam ne kažem, od Novog Pazara, Prokuplja, Kikinde, Pirota, Aranđelovca, nije Aranđelovca, i u Aranđelovcu, Smederevske Palanke, Loznice, svega drugog. Do toga što Tiršova napreduje, što je veoma važno, do toga da čekamo projekat za Narodni front i za novo Niško porodilište. Iće nova zgrada. I sad će neko kaže, prihvatio si Milićevu ideju, a ne ideju Perišića, baš me briga čija ideja, ide nova zgrada u Nišu. I ide nova zgrada u Beogradu, Narodnog fronta. I sad problem je sa klima uređajima. Da, naravno da sam htela tu temu da otvorim malo kasnije. Kažu, pa moraju naše majke i deca da imaju klima uređaje. Ja kažem, ok, rešite to u roku 3 dana. Mene Zlatibor kaže, koji je stvarno agilan i vredan čovek, pa ne može, znaš, to će trajati 3, 4, 5 meseci. To je procedure. Ne interesuje me. Završite u roku 3 dana. Ja ću javno da kažem da sam ja jednog dana kad neko treba da odgovara za to što su klime došle za 3 dana umjesto za 5 meseci. Sad kažu, kršite procedure, pravila javnih nabavki. Znači, nije njima, meni je važno da to ljudi čuju. Da, to je kritično. Da samo svi znamo da nije njima do dece i do majke. Meni jeste. I spreman sam da snosim i odgovornost za to. Šta će im za 4 meseca u oktobru, im ne trebaju klime, mogu da otvore prozor. Mogu rade što zatvore ili otvore prozor, u zavisnosti od toga gde je kakva temperatura. Sad su im potrebne klima uređaje. Hoćete rešite problem ili nećete? Hoćete uvijek da se krijete iza nečega. Ne krijem se i ni jednog sekunda se u prethodnih 12 godina nisam krio iza bilo čega. Ali što vi morate i time da se bavite? Zašto je taj problem mogao da bude rešen nekada ste se vi u to? Pa zato što neće niko drugi to da uradi. Ja sam ponosan na to što sam buldožer. Neka sam. Najgori sam. Neko mora takav da bude. Pa što se niko nije bavio litijumom? Pa svi znaju koliko nam to koristi ekonomske donosi. A što su se svi sakrili 2 godine, niko neće da govori. Pa što vidite da hoće da se pobije, ne znam, Ana, Miloš, još nekoliko ljudi iz vlade, svi ostali ćute ko zaliveni jer to nije popularno. Pa što sam ja glup da to ne vidim? Što bi rekao ambasador Hill, svašta o Vučiću mogu da mislim, ali još nisam čuo da je neko rekao da je glup. Tako da vam kažem jednu stvar. Znam ja to sve, znam ja ljude. Ljudi uvek o sebi brinu. Kad god je neka teška odluka, ajde ti Vučiću to kaži, pa da se mi pokrijemo, pa kad jednog dana nekog budu gonili, neka gone tebe, nemoj mene. Ajde lepo, gonite me za klime u Narodnog fronta. Pošto nećete naći ni za šta drugo da me gonite, zapamtite moje reči. Izmišljali su i lagali su sve. Od toga da je Franš moga brata i moj, do ne znam kakvih sve laži na kugli zemaljskoj. I svaka se ispostavila kao laž. Ja hoću da se vratim, pustite me politički protivnika. Slušao sam gluposti 6 minuta danas. Jedva sam se natarao da to slušam. Imam još kasnije. Molim vas, samo malo nešto što je meni važno. Odgovorit ću vam na svako drugo pitanje. Vidite, kad pričate o snovima, vi morate da radite. Da radite, da radite svakog dana. Ja uživam u avgustu i kraju jula kad su svi ljudi po odmorima, na morima, okeanima, na gde god hoćete, a nemamo slobodno mesto. Idete u Tursku, u Grčku, u Egipat,
u Italiju, u Francusku, u Španiju. Nema slobodnog mesta. Gde god da idete, nema slobodnog mesta. To je istina, da. Nigde. Ne postoji slobodno mesto. A imamo, hvala Bogu, letova koliko hoćete za koju god hoćete destinaciju. Ja sam srećan što je to tako. Ali tad je manje opterećenje. Tad manje ljudi, manje sastanaka. Ferragosta u Evropi, svi odoše na more, na brčkanje i tad postavljate stvari. E, sad treba da sednemo, da nađemo za sledeći budžet, ali da nađemo i nove programe. Vi pogledajte ocene MMF-a, najbolje su ocene u regionu za Srbiju. Moramo to da zadržimo, što znači da ne smemo da se igramo, da ne smemo da rizikujemo. Mrzim kockanje, mrzim rizike nepotrebne. I ovo što radimo, radimo na sasvim sigurno, na sasvim izvesno, kada verujete u sebe i u svoj rad. E sad, penzije. Zbog toga, bez obzira što smo sad mnogo povećali penzije u prethodne dve godine, preko 50%. Mnogo smo zaostajali pre toga. I to je samo deo toga što smo penzionerima nadoknadili za sve ono što smo plate neuporedivo brže povećavali nego penzije. Penzije, ja se nadam, da moraju da idu najmanje, i to je sad moje obećanje, vidjet ćemo tačno koliko, najmanje 10% u vis. Najmanje 10% u vis. Kada? Pa za sledeći budžet. Sad da ćemo mi moći da imamo mesec dana ranije da ide od novembra ili decembra ili od januara, vidjet ćemo to. Ali dugoročno govoreći, dakle, u naredna dva meseca moramo tu odluku da donesemo. Prema onim brojima koje sam sagledavao danas sa Malim i Vučevićem, penzije najmanje 10% u visu. Što se tiče plata u javnom sektoru i minimalca, ja hoću da izbjegnem opasnosti na koje su naseli mnogi u regionu. Ne želim ni o kome da govorim loše, ali mnogi ljudi misle da može mimo ekonomskih pravila političkim odlukama nešto da se mnogo menja. Ali bit će svakako značajno povećanje minimalne zarade, zato što moramo da brinemo onima koji su najsiromašniji, ali ne smemo da ugrozimo. Ne smemo da ugrozimo. Ne morate gledati. Ja znam čim pričam o ekonomiji, niko živ nas ne gleda. Kad počnem da pričam o Rusiji i Ukrajini, gledat će svi. Znam ja na Srbe. Čijim su ratovi, čijim je koga, da li voli Nemce, Ruse, Amerikance ili koga mrzi, svi će nas gledati. Ovo je priča o ekonomiji. Niko živ te ne sluša i ne gleda. Tako da... Jeste, da, istina. To su teme koje... Pa znam ja to. Da. Znam ja to, ne moram. Samo što su meni ovo najvažnije teme i mislim da su za državu najvažnije teme. Šta ja da radim? Pa dobro, i za građane su, ali... Pa jesu najvažnije. Nekako rezultati gledanosti uvijek pokažu da su ove druge teme ljudima zanimljivije. Zanimljivije su im. Nisu im važnije, ali su im zanimljivije. Da, zanimljivije. Dakle, tako da očekujem značajno povećanje minimalne zarade. A što se plata tiče, verujem da ćemo ići ne na linearno povećanje u javnom sektoru. Biće različiti grupa, a mislim da, bez obzira na to što po broju radnih sati oni ne mogu da se porede sa drugim ljudima, mislim da moramo da idemo na značajno povećanje primanja u prosvetnom sektoru i to će biti naša ideja. Tako da, još ne bih da govorim o tačnim ciframa, osim ovo što sam rekao za penzije, minimalno 10%. Dakle, onaj ko ima danas 40.000, išao bi na 44.000, ko ima 50, 55, onaj ko ima 90 na 99.000 i tako dalje. Ali ja verujem da možda ide i malo preko toga. Da, rekao sam minimalno 10%. Tako da ako neko ima 40, pa mu skoči penzija na 45.000, onda je to već ozbiljno povećanje. Da vas vratim još na zaštitu životne sredine kad je reč o litijumu. Danas Scholz kaže da je on dobio garancije od Rio Tinta da će ispuniti sve ekološke standarde. Šefčović je bio još precizniji i rekao je da će sve baterije imati na sebi taj digitalni pasoš. I svuda će da piše napravljen u Srbiji. I svuda će da piše napravljen u Srbiji, ali će preko to se na tom digitalnom, na tom QR kodu videti da li su ispoštovani ti svi, da li su poštovani svi ti ekološki standard. Niko u Nemačkoj ne može da istrpi da dolazi iz fabrike ili iz bilo čega gde se radnici iscrpljuju, gde nisu pristojno plaćeni, gde ne postoji zaštita životne sredine na najvišem nivou, na
maksimalnom nivou i tako dalje. I to je svakome logično. I svi to znaju, samo se neki malo prave blesavi. A na kraju krajeva mi smo ti koji to sagledavamo i donosimo. Samo još na kratko htela u onom delu gde sam pomenula Dragana Đilasa, on kaže takođe i da pitao je Šolca zašto dolazi vama na noge, diktatoru na noge, kada je, kako on kaže, taj diktator optužio Nemačku da se umešala u izborni proces u Srbiji, pa jeste li vi toliko moćni da uprkos tome što ste optužili Nemačku da se umešala u izborni proces, Šolc dolazi ipak u Beograd? Pa mi smo imali mnogo teže stvari od izbornog procesa u odnosima sa Nemačkom. Ne zaboravite da smo imali rezoluciju o Srebrenici. Imali smo i mnoge druge stvari. Da ste vi tamo njima rekli sve ono što ste mislili, ono što su građani Srbije mislili o toj rezoluciji, da, i o ulozi Nemačke. I bio sam u pravu za sve što sam rekao oko toga, ali takođe... A on to nije pomenuo, a pomenuo izborni proces. Pa svako se češe tamo gde ga svrbi. Mene brine ono što se tiče Srbije, a njega brine ono što se tiče njega. I tako vam to ide već godinama i to je ono što građani razumeju. Ne želim da odgovaram i neću ništa loše govorim ni o njemu, ni o drugima. Nekako sam to, da budem iskren, potpuno prevazišao i nije mi čak ni tačka interesa. No i meni kad kažete, ćute, rekao sutra da ćemo da im upadnemo, neće biti Šolca u Beogradu, ja se nasmejem. On je mnogo bolji čovjek nego što to tako izgleda. Malo je svratio, obavio posao ranije, pošto je sunčano vreme. Puste ga, dao takvu izjavu, mora se bori za neke glasače, inače nije ni posebno loš čovjek. Premijerka, danas je premijerka, predsjednica Skupštine Srbije, Ana Brnabić, danas je otkrila, pokazala je zapravo taj dokument koji pokazuje da je Zlatko Kokanović jedan od ovih najglasnijih boraca protiv iskopavanja litijuma, je zapravo 2020. godine želeo da proda svoju zemlju. Ali ja ne želim da govorim, ja ne želim da govorim. Ali on nije bio, ja mislim, u tom, njegova zemlja uopšte nije na tom delu gde je... Ma nije to važno, Rio Tinto je tu pogrešio. Ne želim da govorim o tome. Prosto neću na taj način... Prvo, ja mislim da je Rio Tinto tu pogrešio. Jer je trebalo da sasluša inače gospodina Kokanovića, da razume šta su i njegovi zahtevi, šta su njegove potrebe i da pokuša da izađe u susret. To je bila arogancija Rio Tinta. Što se tiče svega toga, da li ćete da nađete nekom pojedincu ovo ili ono, nije to važno, ovo je mnogo veća priča, mnogo šira priča. Ovo je priča od strateškog značaja za našu zemlju. To kao doći ćemo, pa ćemo mi da postavimo barikade, pa neko neće praviti, to kao deca. Dođite ljudi na razgovor. Dođite ljudi na razgovor. Ja sam spreman u svakom trenutku, evo to vam sad kažem, u svakom trenutku. I ne interesuje me što će da me vređaju posle ovoga. I ne interesuje me šta će sve da izgovore. Da primim i gospodina Kokanovića i svakog od tih ljudi. Svakog od njih ako hoće da razgovara. Ne to, ej, došao sam, opsovao sam u majku i to. Nemam problem, istrpeću ja to. Ako hoćete stvarno da razgovarate, dođite na razgovor kad god hoćete. Da stvari analiziramo zajedno. Ali vi kažete ljudima, manje više političkim protivnicima, ali građanima Srbije koji eventualno imaju zabrinutost da li će taj projekat da bude po tim ekološkim standardima, da li će on da na bilo koji način zagadi vodu, zemlju, vazduh. Kad pravite najobičniju fabriku... Šta kažete vi njima? Kad pravite najobičniju fabriku, uvek imate, morate da napravite sve što pravite, morate neko drvo da sklonite, morate ne znam šta da uradite, nema nikakve sumnje da ne može sve da bude potpuno isto. To je toliko mali prostor, da budem sasvim precizan. To je 70 puta manje od borskog rudnika. Samo vas molim da me saslušate. Pričali su da je to površinski kop, pa će reke da nam budu ovakve i onakve. Prvo, pošto imate to u takozvanim slanim vodama, imate negde tu rudu u sedimentnim stenama, o kamenu kod nas i u sedimentnim stenama, nije u ovome. Dakle, kod nas je podzemni rudnik. Vi, evo da vas pošaljemo sad, molim vas, nađite mi gde je Čukaru Peki da ne vidite oznaku, ne biste ni videli da je rudnik, jer je podzemni rudnik. Pojma nemate gde je. Niko ne zna gde je. N1 televizija je otišla u Portugal. Tamo bi uskoro trebalo da počne iskopavanje. Ne gledam tu televiziju. Da, ali evo interesantno je da šta je zaključio njihov reporter koji je bio tamo. Pa samo u jednom kratkom isečku da vidimo to. E, dobro. Petre, kako je u Portugalu što se tiče javnog mnjenja? U Portugalu je javno mnjenje za kopanje litijuma ako uzmete celu zemlju.
A šta su različite? A što se tiče vlasti, Portugala je odlučila, litijum je strateški resurs na nivou Evropske unije i nema nikakve dileme da će vlada gurati u Portugalu, kao što i naša vlada isto radi, da to uradi što je zacrtano. Samo bih htjela da nam objasniš tu razliku između Portugala i Srbije u tom smislu. Postoji geološke razlike i o tome je pričao Oliveira juče Da, razlike su, zapravo Portugal ima mnogo manje rezerve od Srbije. Srbija ima procenjenih 1.200.000 tona litijuma, a Portugal oko 220.000, a na tom području na severu Portugala ima 60.000 tona procenjenih rezervi litijuma. I taj kamen iz koga se vadi ruda, on se izvadi pa se melje i onda se nekim procesima dalje razdvaja litijum od ostalih minerala koji se u tom kamenu nalaze. Portugalski kamen je manje izdašan, kako kažu, i ima 1,8% litijuma, dok jadarit ima znatno više. E sad, što se tiče društva, ako su oni većinski za, osim meštana na lokalu, da li je to zato što je tamo manji rizik nego što je kod nas? Ne, čak i možda i veći, jer je u pitanju površinski kop. A projekat Rio Tinta predviđa zatvoreni podzemni rudnik. I u Portugalu su mi rekli sagovornici da je površinski kop veći rizik. Da li su koristi veće nego što bi ih Srbija imala? Ljudi s kojima sam razgovarao kažu da će i jedna i druga zemlja imati izuzetno velike koriste. Da. Ovo je pametan momak, inače nisam znao da je on radio, ste mi rekli da je on je jedan od pristojnih i pametnih momaka i čudi me da je tamo, ali čestitam i toj televiziji, ovo je precizno rečeno, sve je rekao tačno, dakle oni će da imaju površinski kop, što je mnogo veći problem, mi ćemo da imamo podzemni rudnik. Dakle, i tu je prednost na našoj strani, ali jadarit, taj mineral, to je najbolji litijum koji postoji trenutno u svetu, da znate. Da to na taj način definišemo. I što su sad sledeći koraci da završimo tu priču? Duga je to priča. Mnogo stvari mi ovim sad počinjemo se bavimo. Danas sam ja krenuo ovim da se bavim. Na dnevnom nivou ću ovim da se bavim. Sad kad sam ja našao Oluka Leniusa i sve ostale, imao sam sa njim sastanak pre 2 godine, pa još jednom smo imali sastanak pre godinu dana, ali sad kad smo uspostavili neku vrstu bliskog odnosa, da vam kažem, zgrbače da mu se skinem neću. Tako da ću tražim i od njega i od svih drugih u najboljem smislu te reči da tražim podršku za Srbiju. Ja sam tu kao stenica dosadan. Kažu vaši saradnici, da. Da. Ja sam pričala sa Danilom Cicmilom, vašim savjetnikom za investicije, i on kaže da ste veoma uporni u tim razgovorima. Da, veoma sam dosadan, veoma sam uporan i ne silazim sa grbače ljudima. Ponekada bi me se oslobodili, prihvate ono što tražimo i molimo. Tako da sam srećan što sam sad uspostavio sve kontakte konačno i poslovno i privatno i sad ima ovo da guram. Kad to izguram, onda mogu da kažem Srbi, ja svoj posao obavim. Da se nadamo da vas ove svetske prilike neće u tome sprečiti, s obzirom na to da ste bili... E sad gledajte, sad kad počnem da pričam Ukrajinci, Rusi, gledajte ovako, ta linija ide na više. Da, bili ste u Londonu, bio je taj samit Evropske političke zajednice u Palati Blenheim, to je rodno mesto Winstona Churchilla. I evo ovaj deo razgovora, ja imam mnogo citata Churchillovih koje svi ponavljaju već toliko godina. Ja sam pre nekoliko dana pročitala jedan gde on kaže da istorija se ponavlja, ali svaki put sve više košta. Je li to je vaš utisak da je to ono što mi sada živimo? Da budem iskren, ja sam naslušao sam se sad. Prvo mislim da su Englezi izuzetno dobro organizovali skup. Čestitam im na tome. Mnogo bolje organizovano nego na nekim drugim mestima što se tiče tehničke organizacije. Svaka čast. Što se tiče političkog dela, sve što sam rekao, to iskreno mislim. Vidim, razgovarao sam i sa Ramom i on slično misli po tom pitanju. Sem na panelima i ono što je odlično, što smo iskoristio sam priliku da razgovaram sa 21 evropskim liderom. Dakle, razgovarao sam i sa
To sam, recimo, iz meni nepoznatog razloga zaboravio, kažem, u dva navrata sa Kobahidzeom, gruzijskim premijerom, Iraklijem, dakle, on je nasledio Irakli Garibašvilija. Dakle, razgovaraju sa njim i uskoro očekujem kad oni završe izbore, jer bez obzira na sve pritiske koji iz polja dolazi, ja verujem da će oni da pobede na izborima. Dakle, u oktobru mesecu i onda ga očekujem ovde u novembru, decembru da dođe u Srbiju. I to su strašno važne stvari koje se nama pružaju kao mogućnost na tim sastancima Evropske političke zajednice, nama manjima koji nismo deo Evropske unije, da sa svima njima razgovaramo. Mnogo važne bilaterale. Ne zaboravite, Scholz je postavljen, imenovan pre 14 dana, holandski premijer. Imao sam čast da govorim, da razgovaram sa njim. To je on tražio bilateralni sastanak sa nama. Mi preko Kopmana radimo mnogo na agendi rasta i na ovom jedinstvenom tržištu evropskom i mislim da je to važna stvar za nas, sa Macronom naravno. Sa Giorgio Meloni sam dugo razgovarao i sa mnogim drugima. To sve važne stvari za našu zemlju. Ali što se tiče samog samita, on je onako, kako bih vam rekao, kao da ste došli na mesto u kojem svi treba da se hrabre za učešće u ratu i to je to. Govorio je Keir Starmer, snažno antiruski protiv engleski premijer, britanski premijer, protiv očekivano, uz mnogo hvale na račun Zelenskog. Onda je za mene bio čudan govor Volodimira Zelenskog, s kojim sam imao bilateralu. Kad kažem čudan, neočekivano snažan napad na Orbana, neočekivano snažan. I onda sam ja očekivao da to tako ide pa da će da dobije Orban priliku. Nije dobio. Dobila je švajcarska predsednica da se pohvali rezultatima tamo iz Burgenstocka, kako god da se zove to mesto. Ali tražio je reč, pa nije dobio. Pa ne, ne funkcioniše da, to tako. Pa to, niste tamo, ne znam, nije, kako funkcioniše. Na panelu to možete, ovako se to dogovori, valjda unapred ko će kako, ali da. Ako su znali šta će da bude, o čemu će bude reći, onda sam smatrao da je negde bilo normalno da dobije reč. A onda se javila danska premijerka Mette Frederiksen, koja je imala najsnažniji, rekao bih snažniji od Zelenskog, antiruski govor. Ali zašto sam ja rekao da je ličilo, da taj uvodni deo ličio na NATO plus summit? Zato što sam ja dobio kompletnu informaciju šta je bilo na NATO summitu pre nekoliko dana održanom. I oni su, tu je bilo i tu se Mette Frederiksen iskazala kao sa jednim snažnim, neko, oni će reći proevropskim, neko će reći jastrebovskim pristupom, kako god da uzmete, bio je veoma, veoma snažan, nepomirljiv govor protiv Ruske federacije u kojem je rečeno Ukrajina mora da pobedi i nema drugih razgovora, drugih priča, kakvo primjer je, kakav mir. Ukrajina mora da pobedi, inače mi ne postojimo i tako dalje. I onda je taj deo završen. Evo smo mi prešli na panele. Ja sam imao dobar panel gde smo dobro diskutovali. Važno sam tu sa Tuskom razgovarao, očekujem Tuska na jesen u Beogradu, možda i ranije, što je vrlo važno. Poljski premijer, dakle, da ljudi znaju. Tu je bio i Kyriakos Mitsotakis, tu je bio i Pedro Sanchez, tu je bio i Charles Michel, tu je bila Kaja Kallas, gde su Kaja Kallas i Evika Silina, premijerka Letonije, imali snažan, opet, antiruski. Još pojačali to protiv Rusije, da. Jeste, ali hoću samo da kažem, ja sam tu na tom panelu sam rekao, znate, 2,5 godine slušam kako ćemo mi kako sam ja ruski agent i kako ćemo u te 2,5 godine da izvršimo invaziju na neku zemlju i tako, i ne znam šta sve. I još nam niko nije rekao izvinite. Ali okej. Nemam problem sa tim. Ja mislim da je potreban drugačiji pristup, ali pošto vidim da to neće izazvati interes bilo koga. Znam koliko sam mali i koliko po vama ne predstavljam tako i toliko značajnu zemlju da biste morali mene da slušate. Odustajem od toga, ali ću da pričam o nečemu drugom. A onda da vam ne pričam o idejama. Velika opasnost su, koje sam sa 5 strana čuo, da vam ne govorim sad iz kojih zemalja sve. Dobro.
Telegram kanali. Pa onda čujete, da, Telegram kanali, ali daj i TikTok kanale. Pa ajde ukinemo ovo. Pa ajde, stani bre ljudi. Stani bre malo s to ukidanje, što bi rekli na jugu Srbije. Ali vi onda vidite... Tako to funkcioniše u demokratijama, jel? Da, ponekad inverzno, odnosno perverzno inverzno, kako sam to rekao, zato što kod nas, recimo, gde možete da gledate, bar na Telekomovim kanalima, i ukrajinsku televiziju, i belorusku, i ruske, i američke, i francuske, i engleske, i italijanske, i španske, i kineske, i koje god hoćete, to je diktatura. A tamo gde možete gledati samo jedne, to je demokratija. Sve se promenilo. Nekada je tržišna ekonomija bila ideal, danas je tržišna ekonomija de facto zabranjena zato što tržišna ekonomija odgovara Narodnoj Republici Kini, jer Kina pobeđuje na tržištu. Sve vam se okreće u suprotnom smeru. Mi zato moramo da vodimo računa o svim našim interesima, da znamo šta se zbiva. I ja ne mogu ni da budem dovoljno otvoren kada, i ne smijem da vam govorim šta sve iskreno mislim o svemu, zato što ne smijem da ugrozim, ja sam predsjednik, a ne analitičar, dakle, ne smijem da ugrozim interese naše zemlje. I u skladu sa tim, da mi se malo primirimo, pomerimo, kad slonovi po travi gaze mali stradaju, da se mi sklonimo lepo u zavetrinu, nek se slonovi tuku, pa posle mi da šetamo da vidimo na livadi šta je ostalo od slonova. Dakle, ali da mi preživimo. Da sasvim to lepo i pošteno kažem. A inače ovo, znači da vam ja kažem, saslušajte deo govora, razgovarao sam i sa Makronom i sa Šolcom, oni su ljudi veoma pametni, veoma obrazovani, ali neke, kako neki ljudi govore, kako neki ljudi to vide, ogroman strah imam i još sam uvereniji da sam bio u pravu kada sam govorio da se bližimo veoma teškoj situaciji u svetu. Ovde nema kraja. Jedina mi je nada što vidim da i u Ukrajini i u Rusiji u javnom mnenju sve više ljudi u obe zemlje žele pregovore. Neće ljudi više da ratuju. Ali ako gledate ko ima više da izgubi, nisam siguran da Evropljani imaju više da izgube. I o tome sam razgovarao sa Makronom. I činjenice sam iznosio. Onda sam rekao, naš interes, interes Srbije je mir. Samo prekinite rat. I mi smo presrećni. To je sve što mogu da kažem u ime Srbije. I mislim da Makron na pristojan način sagledava situaciju. Scholz razume situaciju, druga je stvar šta osjećaju, na kojoj su strani, to je nedvosmisleno. Da, da. Ali da vam kažem... Ali evo danas, baš kad ste to pomenuli... Neke govore kad čujete, vi se pitate čemu ovo vodi. I onda, naravno, svi se pozivaju na Čerčila. Htedoh da im kažem, jel vi to ozbiljno? Svako umisli da je Čerčil. A jedan je Čerčil. A da ne govorim o tome, ali ima još... Ma nije samo to. Ima još nešto. Htedoh da ih podsjetim i na Jaltu i na to kome je Čerčil ostavio ceo istok Evrope. Da. Između ostalog. Da. Ali znate, pravite se da ne znate i pravite se gluplji nego što jeste, ponekad je to bolje za vašu zemlju. Šta da radite? Nagledao sam se Čerčila u prethodna tri dana, bar 10 Čerčila sam čuo. Ali evo... Šta bi Čerčil danas uradio? Da. Nemoj bre ti da budeš Čerčil, majke ti mile. Ti da budeš Čerčil, joj... A dobro, to je dobro. Svako umisli da može da bude velikan. Nije loše. Neki, sad kad je reč o ovoj poseti Šolca, neki, odnosno opozicioni mediji, kažu da ima bar 6 pitanja koje bi je morao da vam postavi Olaf Šolc, ali nije. Među njima su demokratija, sloboda medija, vladavina prava i tako dalje. I naravno, posljednje pitanje jeste, čini mi se i najvažnije u tom tekstu, zašto niste uveli sankcije Rusiji. Pa jesu li vam postavljali to pitanje prethodnih dana nekoliko? Jesu. Nije Scholz postavio to pitanje, bio je izuzetno korektan, nije on postavio to pitanje, ali su postavili drugi. Ali imaju oni svoje ekspoziture ovde koje će da mi postavljaju to pitanje. Dobro, vi ste to, na to pitanje mnogo puta odgovorili. To što sam mnogo puta odgovorio, ništa to njima ne znam, ne manjka njima da me pitaju svaki put kad god me vide, tako da nema problem s tim.
Nemam problem i znate, kad imate svoju politiku, kad imate svoju ideju, kad imate svoj stav, kada verujete u to što radite, kada verujete u snagu svoje argumentacije, onda nemate problem sa tim. Vidite kako su svaki put ranije kad sam išao negde, oni su govorili, evo sad će morati da uvede sankcije. Da. Sad više i ne govore. Da, da. Sad misle, ovo je malo lud, ovo je malo ovakav, ono je malo onakav. Dobro, sve sam ja to pomalo, ali... Nekako smo uspeli sve ovo vreme, da. Kako god okrenete, mi našu politiku koju smo postavili dva dana pošto je krenuo sukob, pošto su ruske trupe ušle u Ukrajinu, mi tu poziciju uspevamo da držimo 2,5 godine. Da. I ponosan sam na svoju zemlju koja je to uspela da uradi, a pri svemu tome ja nemam šta da kažem loše u Ukrajini. Ukrajina nije priznala nezavisnost Kosova. I kad ljudi pitaju, a šta radiš sa Zelenskim, pa samo da kažem tim pametnjakovićima, možete da mislite kakav bi loš efekat na nas imalo da Ukrajina, recimo, prizna nezavisnost Kosova. Između ostalog, u svu zahvalnost ruskim prijateljima na tome što nam pomažu oko milion drugih stvari. Samo da objasnim raznim pametnjakovićima u ovoj zemlji koji nikada nisu u stanju da sagledaju šta je država i šta su stvarni državni interesi, nego oni to sedim, grickam kokice, igraju Inter i Milan, pa ja izaberem da li mi se više sviđa crveno-crna ili plavo-crna kombinacija. Enver Hodža imao danas jedno vrlo zanimljivo zapažanje o tome kako mudru politiku Srbija vodi. Kaže, Srbija je tokom svojih strateških odnosa sa Rusijom i Kinom koristila kao geopolitički mehanizam u odnosima sa Evropskom unijom. A danas će koristiti unutrašnji instrument. Evropska autoindustrija će imati ekskluzivan pristup depozitima litijuma Srbije. Litijum je instrument njegove moći protiv Evropske unije. To nije moj instrument moje moći protiv bilo koga. To je instrument napretka Srbije. Da. Što se tiče gospodina Hodže, ja sam s njim imao bezbroj puta sukobe. On je jedan obrazovan, on je nemački đak. Perfektno govori nemački. On je inteligentan i obrazovan. Nikada se sa njim ni po jednom pitanju neću saglasiti, ali mnogo obrazovaniji od nekih danas, tako da ali ono što je jedna veoma da nije na vlasti. Veoma ozbiljna tema, to su atentati. Najpre se pre 2 meseca tačno desio atentat na slovačkog premijera Roberta Fica. Sada Trump je čudom ostao živ. Čudom. On kaže, Bog me spasio. Neko bi rekao Božja promisao, neko bi rekao slučajnost, zavisi ko šta veruje, ali u svakom slučaju za milimetar je čovjek ostao živ. Negde i kad se desilo ovo sa Ficom, tu se govorilo o tome da je počela ta, mnogi ozbiljni analitičari su govorili da je zapravo počela ta era, tako da je nazovem, političkih atentata u kojima su svi slobodarski lideri na svetu meta, pa su mnogi u tome videli i vas. Kad kažete slobodarski, mislite pre svega anti-woke ili anti-lažno-liberalni i tako dalje. Tako je, da, mislim na to. Dakle, pa su mnogi tu videli i vas i Orbana. Pa dobro, to je u redu da se svakako mnogo bi ljudi bilo obradovano da me nema i ja to razumem i nemam nikakav odnos prema tome. Jel vi imate tu bojazan? Ma nemam nikakvu bojazan, imam bojazan samo da ovo ne stignemo. Ja sam ozbiljen kada o tome govorim. Vi niste verovali kada sam vam 10 puta rekao ovde, ja samo kažem ljudima, slušajte šta govorim. Ja kada sam učio moje opozicione partnere, ako hoćete, kako god bilo, svaki put sam im crtao šta treba da rade. I oni nikad nisu hteli da me ne slušaju, nego ni da čuju. Samo da jesu. Danas bi vladali u pola Srbije. Ali nisu, jer im to sujeta nije dozvoljavala. Šta ja da radim sa tim? Samo sekund. Ovo je sad veoma važno pitanje. To oko atentata, prvo da naučimo, 3 zaključka možemo da izvučemo. Prvo, u skladu sa onim o čemu sam već govorio, s korišćenjem sintagme perverzno i inverzno, najagresivniji su uvek oni koji sve druge optužuju za agresiju. A to su takozvani levičarski pokreti, različiti levičarski pokreti, lažno liberalni, kako god ih nazivate. Negde ih nazivaju antife, nisu u svim zemljama isti, negde drugačije, negde ne znam nijakako. Uvek su oni ti koji gaje toliko mržnju. Ja sam jedan put to rekao, 96. 7.
Tad sam bio u radikalima, bili smo u opoziciji, ja sam bio zabezeknut i zaprepašćen agresijom onih koji su izgovarali poruke protiv ljudi iz SPS-a, bez obzira što sam ja, logično, kao desno, uvek bio prilično onako oštar, čak pomalo agresivan, ali ne za ulicu i tako dalje. Bio zabezeknut njihovim izjavama od gospođe Pešić do mnogih drugih. To su uvijek bile najagresivnije izjave. Prešlo se na najagresivnija dela protiv onih koji drugačije misle. I uvek su vam isti žrtve i uvek su isti počinioci. I tako će se i nastaviti, nema nikakve sumnje. Jer oni koji su konzervativci, koji su tradicionalisti, oni takve stvari neće da rade. Pogledajte ko su ljudi koji cepaju srpske zastave po Novom Sadu, koji se bore protiv mostova. To su sve antisrpski orijentisani i uvek po pravilu levičarski, marksistički krugovi i tako dalje. I uvek vam je to tako i u Evropi i u Americi. Dakle, to je jedan zaključak. Drugi zaključak je da će to da se ponavlja. Nemam nikakve sumnje u to. I da će to ponovo da se uspostavi kao nešto što je postalo normalno i uobičajeno. Trump je, ne zaboravite, opozicioni kandidat u najvećoj, kako kažu, demokratiji na svetu. Zamislite, vi idete da ubijete opozicionog kandidata za predsednika čija se pobeda očekuje. Realno je očekivati njegovu pobedu, svašta može da se desi. Ja verujem da će mu protiv kandidat biti Kamala Harris. Dakle, mislite da će se povući? Da, definitivno. Danas mediji američki pišu da najvjerojatnije da je pitanje dana kada će se Biden povući. Ja mislim da će mu biti Kamala Harris protiv kandidat, a nisam siguran, da budem iskren, da sam na mesto demokrata da bih to uradio i nisam siguran da bi bolje prošla nego Biden. Iako su mnogo misli možda Michelle Obama. Nema šanse se kandiduje. O tom sad kažem i nema šanse. Iz mnogo razloga ne bih da vam objašnjam kako znam. Sad nastavite. Kako znam. Dakle, vi pucate u opozicionog predsjedničkog kandidata u Sjedinjenim američkim državama. Ta tema je trajala 3 dana. Nema je više. Šta to znači? To vam pokazuje da to postaje negde dozvoljeno. Ne kažem da su Amerikanci za to krivi. To je savremeno doba. Nisu uopšte Amerikanci. Svi mi. Postaje dozvoljeno jer na društvenim mrežama se pojavila druga tema. Šta god da se desi, traje dan, dva ili tri. Ako traje dan, dva ili tri, onda i najstrašnije stvari mogu da budu dozvoljene. Treća važna stvar. Toliki je strah od velikih promjena u savremenom svetu, od promjene moći, rasporeda snaga, da oni koji se tako grčevito drže za to, da sačuvaju svoje snage, su spremni da na ovaj ili onaj način i kroz svoju retoriku i na svaki drugi način utiču, ne govorim sad o pojedinačnom slučaju Trumpa ili nekog drugog, utiču na to da do takvih promjena ne dođe. Dakle, ja sam razmišljao o nekim govorima koje sam čuo prekjuče. Sem tog budalesanja oko Čerčila i tako dalje, što se nasmijete kad ih vidite, oni su kalibar do malog nokta na malom prstu nožnom Winstonu Čerčilu, a da ne pričam nekim drugima, dakle. A svi puni sebe i umišljeni i misle da su ne znam šta sve. I on se onako malo, ej, aj skloni se lepo, skloni svoju zemlju, sačuvaj svoju zemlju, ti vidiš da ovo ne ide u dobrom smeru. I ja vam kažem, to ne može dobro da završi. Znači, to ne može dobro, tu nema ničeg racionalnog. Tu nema ničeg racionalnog. Ali da li se vi plašite za svoju bezbednost? Evo, najotvorenije da vas pitam. Ma ne, to me ne interesuje, uopšte ne želim o tome da pričam, to me ne zanima. Da li vodite računa više nego pre? Pa to rade službe, oni koji me čuvaju. Ja sam naučio, sednem na zadnje sedište. Ranije nisam mogao da se naviknem, ali sad kao da ceo život sedim, predugo sam na ovom mestu, sednem na zadnje sedište, to je moj posao, ja se drugim stvarima i ne bojim. To rade momci u koje verujem i nemam problem. Jel se vi osjećate kao da vam se, evo i o tome ste pričalo prethodnom periodu? A morate da razumete, mene to stvarno uopšte ne interesuje, ali to stvarno je tako. Da vam kažem. Ali ono što je bila nekde zajednički zaključak i u Slovačkoj u ta 3 dana koliko ih je to interesovalo i u Americi, bilo je da mi ne možemo više da živimo u društvu u kojem se politički protivnici gledaju preko nišana.
Da li se vi osjećate kao da se vama crta meta? O tome je bilo mnogo reči. Pustit ćemo jedan kratak samo video. Kada za vas kažu da ste zao, bolestan, toksičan, agresivan, produkt zmijskog gnezda, nečastivi, Hitler, Goebbels. Jel se osjećate kao da... Evo, Bajdena su pitali pre dva dana da li se kaje zbog izjave. Samo nekoliko dana pre atentata na Trumpa on je rekao svojim pristalicima da treba da stave metu na Trumpa. Postave metu njemu na čelu. Interesantno. Uopšte me ne interesuje to. Možemo otpustiti samo jedan kratak, ovaj video da vidimo. Premijerka, odnosno predsjednica Skupštine je govorila o tome. Nikako da se navikne. Šta je moć navike. Pitanje glasi dokle ćete da targetirate novinare nezavisnih medija, da se obračunavate sa njima. Ajmo ovako, kada ja citiram nekog iz tajkunskih medija, ko Aleksandra Vučića, predsednika Republike Srbije, okarakteriše sledećim epitetima: neiskren, bahat, besprizoran, destruktivan, radioaktivan, samoljubiv, despot, bolestan, zao, nesimpatičan, manipulativan, lažov, narcisoidan, nevaspitan, toksičan, beskrupulozan, isključiv, osion, nesiguran, neempatičan, netolerantan, neuročuljiv, prepotentan, agresivan, samoživ, negativni vođa, autoritaran, populistički vođa bez harizme, slep, ne vidi kontinuitet, ludila, autokrata, prevarant, populista, vođa navijača, vođa huligana, banalan politički defekt, produkt zmijskog gnezda, nastavak tragičnog propadanja srpskog društva, nepomenik, nečastivi, šef organizovane kriminalne grupe, Hitler, Goebbels i tako dalje i tako dalje. Sve sam citirala, samo one reči koje sam čula, samo na N1. I to nije targetiranje. I ja citiram i onda ja targetiram vas, a ne targetirate vi Aleksandra Vučića. Samo ja imam da dodam. Kaže Igor Božić, direktor N1, da su to različita mišljenja, da je to normalan novinarski posao u svakoj zemlji, da sagledate i drugu stranu osim državne propagande. To nisu uvrede, kaže. Nije pohvala, ali nije ni uvreda. Kaže, to je bilo u njihovom filmu dokumentarnom. Gospodin čovjek. Na ovo bi neko rekao, mora da sam im mnogo dobro učinio po teme ovoliko mrze. Ne znam što bih rekao. I nešto drugo zapalo za oko, baš me briga za to što oni kažu. Osim što vam je to izraz nemoći i očaja uvek, kad vam je ovo jedina argumentacija. Dakle, nešto drugo je u pitanju. A to je da je neko stvarno posle svega ovoga rekao, a ćutim, kao što vidite, ništa im ne kažem ako uvreda to gospodin čovek. Ništa im ne kažem, ništa ne odgovaram ni političkim protivnicima. Vi insistirate, neko drugi me pita, ne pominjem ih, ništa ne govorim. Potpuno sam izašao iz toga i nisam više za to, verovatno ne mogu više ni da doprinesem stranci čiji sam član. U kom smislu mislite? Pa u smislu te borbe protiv političkih protivnika. Nekada sam bio najjači, najžešći, sad to splaslo mi interesovanje. Kad nemam energije za nešto, nemam energije, ne mogu. Ništa mi ne znači to što ću nešto nekom od njih da kažem ili bilo što. Baš mi ništa ne znači. Toliko sam fokusiran na ovo, izbacio sam ih iz vidokruga. Nemam pojma što pričaju. Meni je interesantno ovde nešto drugo. A to je to da oni na ovo sve kažu da njih neko targetira. Stvarno, svaka vam čast. To moraste geniji pa ste se toga setili. Znači, neko vas lepo... Znate li ono što se nekad pričao vic oko Nemaca i Partizana kad su ih tražili? Ušli Nemci u selo i sad našli čovjeka, deseti otac i majka, pa neću ti kažem. Pa evo, ako ne kažem, gde su partizani, pa neću kažem. Evo, ako ne kažeš, ubit ćemo ti oca i majku. Ćuti, ubijemo oca i majku. Gde su partizani, pa neću ti kažem. Neki bi rekli gde su četnici, da ne pričam sad, meni je važno, kako god, svako ima svoju verziju. Neću ti kažem, sad ćemo ti ubijemo decu. Neće, kaže, ubiju decu. Govori šta je, sad ćemo uvo da ti odsečemo. Ovaj neće, kaže, oni mu ne odseku uvo, nego mu lupi šamar. Ovaj kaže, ohoho, počeli smo i da se šamaramo. E to vam je. Znači, mogu da vam urade šta hoćete, a vi ste onda samo rekli šta su vam uradili, šta su oni rekli o vama. E to je opasno targetiranje. To je, kako bih vam rekao, bez veze da gubimo vreme na to. Kad je reč o...
tome da li možete ili ne možete da doprinesete stranci. Pričali smo na početku, neki vaši politički protivnici sada traže raspisivanje vanrednih parlamentarnih izbora ili predsjedničkih. Ja im ne savjetujem da to traže zato što stoje. Vi ste i to govorili i kad su tražili ove nove izbore u junu. Koji se sećate da sam ih upozoravao i molio da to ne traže, da će proći lošije. Lošije, to se i desilo. Rekao sam, gubite vreme ljudi, pa zato što ja to pratim, ja to radim, gubite vreme, proći ćete lošije. Bolje je bilo da smo odmah formirali beogradsku vlast. Nažalost, neki su se ljudi, i za nas, za zemlju bi bilo bolje. Koga briga da li imate 10 poslanika više odbornu? Nije to suština. Zemlja je izgubila vreme. Ali dobro, pitanje je, da. Izgubili smo 6 meseci. Izgubili gradovi, izgubili lokalne samouprave, izgubila zemlja 6 meseci u izbornim nadgornjavanjima i u svemu drugom. A kako bi sad prošli? Pitate me za rejting političkih stranaka. Pa SNS bi, pojedinačno SNS bez partnera bi išao preko, od važećih glasova, preko 51,7%. Drugoplasirani je na... Dobro, SNS, ali SNS Aleksandar Vučić, ja sam gledala ta istraživanja. SNS Aleksandar Vučić, 51%, a bez vas nije ni blizu tog broja. Pa dobro, bit će. Pa da, mora da se... Nije sad, bit će za 3 godine. Mora dođe do potpune smene i generacija, makar što se političke generacije tiče, a ne što se tiče godina. Što se tiče godina, oni svi stariji od mene glume mladiće. Ja to nisam vidio u svom životu. Svako od njih stariji od mene. Dakle, a svi kažu mi mladih da dođemo na vlast i tako da. Gde vi mladi? A dobro, to je pitanje toga... Mladi i lepi, neki su se time visoki. Neki su se time hvalili u izbornoj kampanji. Da vam pošteno kažem, za mene je važno da se pohvalim onim što ostaje iza nas. A ti mladi, lepi... Ja sam to napravio jedan put grešku, pa su me naučili 2004. 34 godine imao. Mlad, bez obzira na veliko iskustvo borbe, još ne dozreo za politiku. I napravili mi onaj veliki plakat i bilbord za metropolu, ne znam šta. Ja gledam, jel mi je lepa slika, kreten. I došli neki ljudi da mi pomognu koji su se razumeli, koji su počeli da me uče, već 20 godina sa mnom rade. Kaže, aj skidaj sve ovo, nije ovo izbor za mis i mister, nego promeni i okači samo šta je ključna politička poruka, zato što to nikoga ne interesuje. Ni kako izgledaš, ni da li se sebi dopadaš, ni ti ovome, ni ti onome, već šta je to što ćeš da uradiš za ljude. To je ono što sam ja pokušao da objasnim. Svako od nas ponekad upadne u tu zamku i ja isto. Da objasnim ljudima, ej, to što vi lepo trčite po 40 km i hvalite se time, vi time niste građanima poslali najbolju poruku, jer se ljudi pitaju, a kad vi to vežbate i koliko vi to vremena imate ako je niste posvetili građanima ako ste to u stanju da uradite. Nije tvoj posao ni da nemaš stomak, da imaš mišiće, ni da hodaš ovako, ni da izgledaš ne znam kako, ni da se farbaš ili ne farbaš. Tvoj posao je da radiš za ljude i da donosiš rezultate ljudima. To je jedino što ljude na kraju interesuje. Jer ljudi, ne zaboravite, i ovde su počeli sve više da razmišljaju na ovakav način. Sednemo za sto, roditelji, deca, u zavisnosti ko koga ima i kako ko živi. Supružnici sednu, razgovaraju, da vidimo ko nam odgovara, ko nam ne odgovara. Jesmo li zadovoljni rezultatima? Da li je objektivno moglo bolje ili više ili nije? Jesmo li svim zadovoljni? Nismo, ali da li ipak poboljšanje jeste ili nije? Da li je za našu porodicu bolje da glasamo za ove ili za one? Tako vam sede ljudi u Montgomery u Alabami, tako sede i u Phoenixu, u Arizoni, tako sede u, ne znam, Lincolnu u Nebraski, na svakom mestu u Sjedinjenim Državama i donose odluku kako i na koji način će kome svoje poverenje da daju. Tako da, ja mislim da je to važno za ljude, a ne takve gluposti. I ne mogu čak, nemam toliko mi je ovo važno danas i nisam ispričao pola onoga što sam hteo da kažem ljudima. I u ponedeljak je veliki dan za nas, veliki dan za Šumadiju i mnogo sam srećan zbog toga. Mnogo sam srećan. Sećam se kritika, sećam se svega. Hoću da se zahvalim i tim ljudima u Kragujevcu, u Šumadiji koji su imali poverenje u svoju vladu i
pre ponedeljka je nedelja, tada ćete da ispratite naše olimpijice. Da. Imam prijem sa olimpijicima. Vi ste, kad ste krenuli u Nemačku, rekli ste, otkrili ste avionom da ste učili za ispit. Kako vam ide ta škola? Pa dobro ide, nije to škola, to je visoka škola. Visoka škola, fakultet, da. Pa mučim se. Ali ću završiti, nadam se, do januara ili marta. Profesori su hteli do decembra, ali teško mi je. Ako se ispuni vaša želja da od 2027. godine više ne budete na ovako odgovornoj poziciji kao što ste sada, kad je reč o politici, je li to ono čime ćete se baviti? Po time ću svakako rekreativno da se bavim, pošto bih voleo da vodim neku decu. Imate u košarci kategorije supioniri, pioniri, kadeti, juniori i mladi. Ja bih voleo supioniri ili pionire. Voleo bih, ako završim školu, naučim sve, volim Mladost Zemunsku, ima još nekoliko tih manjih klubova u kojima sam igrao košarku. Voleo bih tu decu da s njima izađem tamo na Pinkijeve terene ili negde. Mislim da možda nečemu mogu da ih naučim. A što se naše olimpijske selekcije tiče, nadam se da će sa Ivanom Španović da bude sve u redu. Da. Mnogo očekujem od naših, da im pritisak sad još navali na leđa, od naših strelaca, od naših boraca, od rvača naših, džudista naših, tekvondista naših. Na prošlim olimpijskim igrama 9 medalja smo. Da, imali smo 3 i 4 2008. 4 pa 3 ili 3 pa 4 Peking i London 2008. i 2012. Posle toga smo imali Rio i Tokio. Imali smo 8 pa 9 medalja. Mnogo ulažemo. Mnogo bih voleo i zbog Novaka i zbog Srbije da on osvoji medalju za našu zemlju. Beskrajno mu hvala što se bori za našu zemlju. Beskrajno hvala i Bogdanoviću i Nikoli Jokiću, kog sam negde i lično molio, i njega i njegovu braću, i hvala im na tome što su uložili. Ja mislim da mi možemo mnogo bolje od onoga što je bilo protiv Amerikanaca. Mnogo je teško protiv onih zveri igrati. Nisu svoje planete, ono je čudesno kako igraju ljudi. Prosto fizički su toliko dominantni. Igrate protiv Davisa, Embida, katastrofa. To ne sme niko da uđe u reket. Sačuvaj Bože, čovjek. Ne znate šta da radite, ali ne zaboravite, mi smo igrali bez Bogdanovića. Milutinova nije bilo, koji nam je veoma važan, ako je Davis u igri. Jer da može neko da napravi teške faulove na njemu i tako dalje. Dakle, bit će drugačije. Nismo mogli mnogo ni da pogodimo. Tako da se nadam boljem, ali kad bi do srebra došli, do finala, bilo bi čudesno. Ali verujem i o sve druge naše, od vaterpolista naših, do naših odbojkašica, odbojkaša, svih drugih, verujem da mogu da donesu 10 medalja. Naš je cilj 10 medalja. Da li će bude jedna ili 11, ne znam. Da, da. Ali naš je cilj, mnogo smo novca... Prvi put dvocifren. Da budem iskren, mnogo smo novca uložili. Nagrade su među najvećima u svetu. Hoću da to ljudi znaju. 200.000 evra dajemo za zlatnu medalju. Ponosan sam na to, našoj naciji, našem narodu, sport mnogo znači. Ti ljudi treba da znaju da će i Srbija i Republika Srpska i najveći deo Crne Gore, ko hoćete i Severne Makedonije, naša braća Makedonci, da navijaju za njih, kao što i mi za njih navijamo. Dakle, tako da za naše reprezentativce u svim sportovima, posebno košarka će privući ogromnu pažnju. Želim im svima svu sreću. Želim im da pobeđuju i onda da ih dočekamo kako i priliči. U svemu moramo samo da podižemo lestvicu. Da ciljeve postavljamo na viši nivo. To mi je kao u fudbalu. Zato će u fudbalu morati mnogo promjena se dogoditi. Nisam siguran da su svi najbolje razumeli ono o čemu smo govorili i u rukometu i u fudbalu. Oni misle prošlo su 3 dana pa je neko nešto zaboravio. Nije. Samo morate da pronađete sva adekvatna rešenja za sve i da vidite... Što nas dovedi do pitanja, ostaje li Dragan Stojković Pixi? Što bih ja o tome govorio? Neću ja o tome da odlučujem. Ja hoću da samo vidimo da postoje velike promene koje nam mogu garantovati bolje rezultate u budućnosti. I neću da prihvatim da možemo da budemo zadovoljni onim što smo videli u Nemačkoj i kraj priče. Kao što neću da prihvatim da možemo da budemo zadovoljni bez obzira na mnogo toga što smo uložili i doveli najbolje selektore na svetu i u rukometnu, muškoj i ženskoj konkurenciji, mora bude bolje i kraj priče.
I morat će da bude bolje. I menjat ćemo dok ne bude bolje. Nadamo se će biti bolje. Hvala vam mnogo. Veliki su nam rezultati u sportu. Sad imamo sve bolje u ekonomiji. Ako možemo u ekonomiji, možemo i u svim drugim oblastima da budemo još bolji. Hvala vama na pažnji. I da ne zaboravim da čestitam ja građanima na današnjem danu. Nek zapamte današnji dan, sećat će se za 10 i 15 godina ovog dana i reći postojao je neko ko je imao viziju uprko svima i uprko svemu i ko je doneo velike promene u Srbiji. Evo, ja sam na početku citirala šta ste rekli pre 9 godina. Kao što smo rekli na početku, koliko 27% ljudi je verovalo, sada skoro 80%, odnosno podržava. Ja ne znam kojim je tih 20%, pošto ja sve ove naše protivnike, to jednom u dva meseca kad odem, uvijek ih vidim tamo. Ali vjerojatno kažu da su protiv. Šta god da kažu. Oni koji možda glasaju iz opozicije. Vidim da znaju svaku radnju, vidim da znaju svaku kafanu, tamo sve znaju. Viđam ih i ja. Ko bubreg u loju se snalaze. Viđam ih i ja. Hvala vam mnogo što ste bili ovde večeras. Hvala vama. Srećan rad. Možda ćemo za 9 godina citirati baš ove reči koje ste danas izgovorili na potpisivanje ovog memoranduma. Hvala i vama što ste bili sa nama. Želim vam lepu, prijatnu, laku noć.